Мы договорились о том, что Mi smo se dogovorili da ona preduzeća koje uspešno rade na evroazijskom prostoru, posebno u Belorusiji, kao što je vaš poslanik Karić ili Riko, oni će pomoći da plasirate srpske proizvode na ogromno tržište Evroazijske unije. Čak smo se dogovorili za vezano za određene proizvode konkretne. I hvala Kariću koji je obećao da će dati kredit za izvoz određenih roba na tržište Evroazijske unije. Tako korak po korak treba da se razvijamo, da stvaramo zajedničko preduzeće i da radimo. Treba da se krećemo, da radimo aktivnije, da ministri budu aktivniji.